Dobrodošli poštovani gledalci. Evo za kraj emisije Jueko popodne imamo dvojicu koji su u studiju, što su moji gosti, nisu više ni gosti, oni su već domaći što se Jueka popodne tiče. Arman Mesaroš je sa mnom i Dario Kostić. Dobar dan, dobrodošli momci. Dobar dan. Ćao. Dobar dan, ali smo zvanični Arman, pa šta bravo, se to dešava? Kako je? Pa evo, nije loše. Kako si ti? Dugo se nismo vidjeli, znači leto je već odavno prošlo, ono što ste imali, imali ste i sad nešto specijalno pripremate, evo donosi i plakat, o čemu se radi. Posle će da pokažem o čemu se radi, ali reci nam ti. Pa, u maju smo radili festival Omladine, to svi znamo, i imamo tri pobednička benda, za koje sam ja sa mojom agencijom Hard Booking odlučio da im napravim jedan onako klubski koncert i underground atmosferu. To su Dingos Podal iz Beograda, Raski 13 iz Pančeva i Tevar Bulebra čak iz Niša. Oni su inače pobednici. Evo da pokažemo i gledaocima plakat. Armande, šta mi ti možeš reći što se pobednika tiče? Što se, izvini? Pobednika tiče. Pobednika, da. Pa tri sjajna benda, onako stilski potpuno različiti. Uh-huh. Dingos Podal iz Beograda, neki alternativni zvuk, rock, uvežbani, dobri muzičari. Raski 13 iz Pančeva sviraju neki komercijalni punk. Isto su fantastično uvežbani, izdali su nedavno i album. No. Tevar Bulebra iz Niša, subotička publika imala prilike da ih čuje za Dan grada, to im je bila jedna od nagrada. Instrumentalna muzika, onako zasnovana nekim neparnim ritmovima, kako da kaže muzika nekog podneblja sa koeksu, onako interesantna. I tri stilski, kako sam rekao, različita benda. Na jednom visokom nivou i mislim da će subotički, kako bih rekao, mladi ljudi imati priliku stvarno da se još jednom upoznaju sa sjajnim bendovima. Ovog puta u malo dužoj, kako da kažem, duže će trajati njihovi nastupi, zato što su na festivalu Omladine nastupili samo sa dve pesme, a sada će imati sigurno jedno sat vremena po bendu, tako da će subotička publika, što starija, što mlađe, imati priliku eto da se upozna sa kompletnim opusom takvih benda. Da li je subotička publika uopšte i prihvatila ovu vrstu muzike? Pa jest. Ne, uvijek to moram da pitam, zato što je Armanda inače već znam i ranije i kada je svirao u jednom bendu, nebitno, trenutno, ali mi, kao mi, subotičani, mislim da smo mi malo komplikovani po pitanju muzičkog ukusa. Što se tiče panka, tu prolazi. Znači, imamo znači prolazimo. Znači, punk prolazi. Dobro. Što se tiče Dingos Podal, to prolazi, pošto je u Subotici sve više alternativnih bendova, tike eksperimentalnih, a Tevar Bulebra, oni su zato i dobili nagradu, zato što stvarno onako bend koji ne može da se čuje svaki dan i nešto onako egzotično. Da. Stvarno egzotično. I kad sviraju, ja se zbunim kao neparno, sve neke trojke. Da. Tako da, ja mislim da ova tri benda je za svakog po nešto. A ko je bio žiri? To me isto zanima. Ko je bio žiri? Žiri su bili eminentni subotički muzičari, znači Leonid Pilipović, koji je trenutno gitarista Goblina. Ajde, ne spominjemo njegovu crtačku karijeru, jer tako usko vezano za muziku. Jasna Vičević, koja je magistar jazz muzike. Bravo. Damir Tahiri, koji je jedan od momaka koji vode Studio 11. Da. Denis Nikičić je bio kao ubačen u vatru, on je maturant bio muzičke škole jazz odseka, mladi perspektivni gitarista koji je od oktobra na Beogradskoj jazz akademiji. I Davor Palković Boca, novinar i bas gitarista benda Wooden Ambulance i Ana Nevar. Znači, subotički žiri koji je onako najbolje moguće što smo mogli da sakupimo. Pa nije čudo onda što stvarno su izabrali tri. Da, i bilo je gusto sad ko će biti prvi, drugi. Mislim, stilski su potpuno različiti i stvarno je bila borba. Ja sam prisustvao o tom kao ocenjivanju. Stvarno je bilo žestoko i čupavo do zadnje sekunde. Tako da, ali koji god da je od ova tri benda poneo titulu prvog, sigurno bi bilo zasluženo. Da je to Tevar Bulebra, ali eto, Raski 13 i Dingos Podal apsolutno ne zaostaju kvalitetom za Nišlijama. Ti svakako, Dari, još imaš nekih novina koje nećemo sada da spominjemo. Doći ćeš još svakako u studiju, ali nešto što za subotičku publiku fantastično. U pitanju je jedan eminentni band, ali ajde da se baziramo sada na ovo, kada počinje, u koliko sati? Znači, počinje u 22 časa u subotu, sada ovu subotu 3.10. Koncert uvek malo kasnije, tako muzičari moraju da se našminkaju. Naravno, zvezde, da. Tako da će realno oko 11 početi, svaki band ima sat vremena svirke, sa to ćemo već na licu mesta da se dogovaramo. Mogu jedino da spomenem redosled bendova, to će biti jako zanimljivo.
Naprimer, Tevar Bulebro, oni su pobednici, oni svirati prvi. Dobro. Onda ide Dingo Spodal i Raski 13, onako malo da razdrma masu pred okay. Ovdje za kuće. Bravo. A, Armande, šta ima novo kod tebe? To moram da te pitam. Šta ima novo kod mene? Pa... Muzička, da, što se muzike tiče, planovi, koncerti, pa ja, evo, napravio sam jedan duet sa Jasnom Jovićević, zove se Darma, radimo neku eksperimentalnu muziku. Snimili smo album pre dve nedelje, tražimo izdavača i bili smo eto sad za ovaj vikend u Novom Sadu i u Pančevu na World Music Festivalu. Imamo neke planove za narednu godinu, to je ono možda najsvežiji. A što se tiče, jel si upoznat sa jazz festivalom u Beogradu nešto? Pa nisam ispratio, ali mogu da kažem da će 5. i 6. novembra Subotica imati ponovo jazzik. Stvarno? Tako je, to je vest od pre par dana, to Bumford Gabor i Sanja i Bumford su to potvrdili, tako da ćemo 5. i 6. to su četvrtak, petak, na sceni Jadran imati jazzik. Bilo je tu malo nekih problema, da li će biti sredstava, neće biti sredstava, na kraju je odlučeno da će ipak biti, ali o tome ćeš biti blagovremeno obavešten. Sećaš se pre 10 godina, sad izvini, što ja sam malo sa Armandom, ali mi smo stari znanci, pre desetak, nek bude 15 godina, kada je bio aktualan Saksi jazz klub. Da. Koliko je taj jazz stvarno i zaista bio aktualan? Što sam jazz ili taj acid jazz, koliko je to sada i dalje moderno i popularno? Pa ne znam, svaka muzika, pogotovo sad... razvitkom tehnologije, interneta i svega ostalog. Svaka muzika pronalazi neko svoje mesto. Jazz nikad nije bio mainstream u Srbiji, čak ni na ovim prostorima, ali ima svoje ljubitelje. Jazz je jedan širok pojam, znači ako kažemo jazz, treba da imamo neku širu sliku u smislu da se taj jazz sastoji od više pravaca. Naravno. Svako ko voli muziku, ko je konzument muzike, može da pronađe sebe u toj vrsti, kako da kažem, u tom nekom stilu. Tako da ja mislim da je Subotica uvek imala dovoljno i publike i, kako ja kažem, ljudi koji su se time bavili. Uh-huh. Nije to bio neki veliki procenat, kako bih rekao, ali uvek je bilo i ljudi koji su se time bavili i ljudi koji su želili eto, jednom, dva puta godišnje da onako odu poslušaju nešto malo drugačije. Evo za kraj, Dario, reci mi koliko internet i YouTube je i dobar, a koliko je loš? Koliko je dobro, toliko je loš. Koliko je dobro i toliko je loš, ipak ćeš se složiti. Pa šta znam, mogu bendovi lako da se izreklamiraju, mogu kontakti lako da se nađu, ali se izliže sam značaj muzike. Znači, mm-hmm. Ja, na primjer, uzem neki bend i izbaci album, iskreno evo lično, ja poslušam možda tri pesme, ovo ostalo mi prođe onako, dok spremam se to. Da. A nekada kad su se kupovali disko i stvarno pratili, uzmi se album, poslušam i stvarno doživim tu muziku, tako da danas... I dobro je loše. Momci, puno hvala što ste bili. Evo, znači, Klub Mladost 3.10. od 22 sata, malo će da kasne, čuli ste i raspored benda. Znači, prvi će da budu Tevar Bulebra, drugo će Dingos, ili tako? Da, Dingos Podali. Da, i onda Raskit 13, ili tako? Tako. Ništa, vidimo se onda u Klubu Mladost 3. u 22. Super. Vidimo se, prijatno.